po meni, ono, izgubili smo od Italijana, gde smo odigrali tu jednu najgoru utakmicu. Sigur, Teodosić, kažem, Teodosić neosporno, kogod ga nekoga voli, nekoga ne voli, ima kvalitet, ima ono što bi se reklo žargonski košarkaški tam udak, s tim je postigao sve što je postigao. Sad selektor se odlučio za nešto drugo, možda je hteo mlađe, možda je ovo. Osporavalo se i mi, kad sam ja jedini put bio u reprezentaciji, Moka je promenio celu podmladio celu reprezentaciju, tad je prvi put i Teodosić je ubacio, znaš, tako da eto, možda i to bilo nešto napravljeno, gde su svi mladi bili, pa su opet spravili, gde nismo napravili rezultat, gde se desilo onih par utakmica i opet, znaš, opet bilo osporavanje. Ja kažem, mi treba da gledamo širu sliku, da probamo da se okrenemo ka tome svi zajedno.